Radenko Luković preminuo je u subotu 5. septembra u 69. godini života posle kraće i teške bolesti. U ime gradske uprave Čačak na komemoraciji se od Lukovića oprostio gradonačelnik Milun Todorović. Njegova velika želja je bila da znanje i ogromno iskustvo koje je imao podeli mladima i usmeri ih na pravi put, rekao između ostalog Todorović. Život je hteo da se pre 5 godina spojimo i u politici. I sa ponosom kažem da sam i tu oblast u kojoj sam bio veoma slabo uključen i upoznat da me on dosta savjetovao i dosta uputio. Uvek strpljiv, staložen, racionalan, kao što Aco reče, nikada nije reagovao na prvu loptu. Uvek je bolje da prenoći, da razmislimo, da vidimo i u svakom čoveku tražio kvalitet. Profesionalnu karijeru kao diplomirani ekonomista započeo je u fabrici reznog alata. U ovoj firmi bio je finansijski direktor od 1988. do 1994. godine. Od marta 2003. do 2012. u fabrici je bio angažovan kao konsultant finansijskog direktora. Prolazio je sa nama sve lepe i sve teške trenutke, boreći se zajedno sa nama da očuvamo ovaj kolektiv u vremenima kada je to bilo najteže. Sa njim smo prošli promenu strukture kapitala i reorganizaciju i restrukturiranje i planirali privatizaciju. Luković je bio član Srpske napredne stranke od 2009. godine. Prvi je predsednik gradskog odbora SNS-a u Čačku. Funkciju zamenika gradonačelnika Čačka obavljao je od 2012. do 2016. godine. Njegovim brzim i iznenadnim odlaskom izgubili su svi, a najviše njegovi najmiliji. Ali puno izgubio grad, privreda, mi, njegovi saradnici i prijatelji. Radenko je ostavio neizbrisiv trag u svakoj oblasti svog delovanja. Teška i neizlečiva bolest ga je sprečila da postane član gradskog veća koje je formirano pre nekoliko nedelja, a u kome je trebao da vodi veoma važan resor. Radenko je bez ikakve sumnje bio jedna od najupečatljivijih ličnosti društvenog, političkog i privrednog života u Čačku poslednjih nekoliko decenija. U ime ženskog rukometnog kluba, čiji je Radenko Luković bio direktor, oprostio se Blagoje Matijašević. Mnogo ćeš klubu nedostajati, a mi ćemo nastaviti vođeni tvojim rečima. Kako si nam govorio, važno je drugarstvo i fair play, a rezultati će doći. Radenkov sin Vladimir zahvalio se svima koji su bili uz porodicu Luković kada im je bilo najteže, između ostalih lekarima Snežani Adžemović i Branku Đuroviću. Bio je gord čovjek. I zato ga mnogi nisu razumeli. A gordo se stiče, ako te u porodici vole i poštuju, ako si obrazovan, skroman, dobar domaćin i komšija i ako si profesionalno ostvaren. Radenko Luković ostavio iza sebe suprugu, dva sina, snahe i unuku.